Dobar večer, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju podcasta Pojačaj bas, jedinu muzičku podcasta za sada na ovim prostorima. Večeras sa nama još jedan fenomenalan gost. Mogu reći da je do sada, evo, moj najbliži prijatelj sa mnom u podcastu. Jako mi je drago što sam uspeo da ga ugostim, da ga dovedem, pošto čovjek puno radi, puno nastupa, i to s nama je Nenad Jovanović. Nenade, dobroveče. Nešo, dobro, kako si? Dobroveče, pozdrav tebi i svim gledalcima, odlično. Hvala. Kaži mi, kako ti se dopao ovde kod nas? Odlično, super ste. Samo tako nastavite, ovo će biti hvala, super. Hvala Nešo. E, ja sad nadam, dragi gledalci, svi sećate Neše. Neša je ona druga postava Zvezde Granda, to je znači 2005. godina, sad smo pričali o tome. Yes. 2005. godine, kad su Zvezde Granda bile, pa ubedljivo, mislim i dan danas su dobar show, dobra emisija, ali to je bilo ubedljivo najpopularniji muzičko takmičenje u tom trenutku sigurno u regionu. I onda je Neša, znate i sami, koji je tamo imao i hit pesmu i svašta nešto dobro, onda je jednog trenutka nestao, povukao se sa javne scene, ali samo sa javne. I baš mi je drago što si opet tu sa nama i da ljudi vide i da te opet nekako, da prođemo sve ono hronološki kako je išla tvoja karijera i zbog čega si nestao, da kažemo, sa javne scene, kao što i jesi, nema šta. I da ljudi znaju da ti dalje pevaš fenomenalno i da radiš dosta. Jeste, to si upravo, medijski mi nije bilo uopšte. Zato što, mislim, posle tih Zvezda Granda, sve to, kad se izdešavalo finale, ja sam radio sa njima, koncerte, kao i prve Zvezde Granda. E, posle toga sam, totalno se posvetio nečem drugom, to jest, i dalje sam pevao i nastupao i više nego tada sa Zvezdama Granda, ali medijski totalno, nekako nisam očekivao da je taj medijski svet takav. Da. Onda, eto, ali polako se vraćam, kao posle puno hvala, mesta. Hvala Bogu, red je. Takvi pevači treba da se vraćaju i da budu tu stalno. Hajde da počnemo od samog početka, inače ljudi nisu upućeni, Neša je odličan muzičar, Neša inače svira klavir, kleveture i Neša je i pre Zvezdi Granda radio to, svirao i pevao. To ja mislim da skoro pa niko ni ne zna. Jeste, ja sam... Ajde malo uputi to za sviranje, kako, šta? Pa prva svirka moja je bila Doček 2000. godine. Ne. U jednom stanu, znači, to je bila prva svirka, kao društvo se neko skupilo koje, jer bih hteo kao da sviraš i da pevaš, pa da ajde, kao prvo vatreno krštenje, i sećam se prvi novac koji je poni loše, da. Ja srednjoškolac, šta, kao idem u muzičku školu, šta, kao, šta ti znaš. I onda je to krenulo, ta 2000-ta je krenula, onako sporadično, ali sigurno sam ja to, počeli su ljudi već da svidelo im se to, ima jedan mali kao lepo svira, lepo peva, ajde kao da ga angažujemo. I to je ta 2000-ta je protekla tako, već sledeća godina, mislim za mene, počeo sam da radim recimo na Splavu Pirana. Da, kultni Splav, kultni Splav. Koji to vreme bio stvarno pojam, godinu dana nakon toga Lukas Splav. Znači, sva mesta, ali naravno, bilo je ali pre, prošao sam Smederevski put. Normalno. Znači, sve kafane redne. Zakačio sam vreme šatora, tako da sam i oni dobre ispraćaje neke pevo. Tako da sve sam prošao od onih, kako da kažem, uslovno rečeno, birtica do najelitnih klubova. Sve sam bukvalno prošao. Ja smatram da je to pravi put i to želimo, evo mi ovom emisijom isto i mlađoj populaciji objašnjamo kako je u stvari jedan put komplikovan dosta. Ljudi misle da to kao neko snimi nešto, eto ga tu je, ne, to traje baš dugo. Pa dobro, neko ima sreće da se pojavi recimo u Zvezdama Granda, napravi super karijeru i trajena ta karijera, stvarno neko ima, ali mislim da za neki onako, za iskustvo je mnogo bitno da prođeš sve. Dobro, i ti što imaju karijere iz Zvezde Grada, ja opet mislim da su oni imali neko iskustvo iza sebe. Baš je retka situacija, to u tvoje sezoni je Milica pobedila, ona nije imala iskustva. Da, ona je bila, pa jeste, i ona je radila pre tih Zvezda, ona je baš počela nešto rano, sa 13-14 godina, da radi, tako da i ona je imala neko iskustvo iza sebe. Jovana, recimo, nije imala iskustva. Jovana Pajić, pričamo je ovdje Pajić, o to je izda. Jeste, Jovana nije drugarica moja i tvoja, tako da ona, recimo, nije imala iskustvo radno. Fenomenalan pevač. Da. E, sada dolazimo, eto, ti si počeo tu, svirao si, pevao si, i kako, ko te je nagovorio za Zvezde Granda? Da odeš na audiciju uopšte, kako to? Jel ja znam tebe lično i privatno, ovako nisi ti neki čovjek koji nema preveliku, ne tremu, nego nisi ti čovjek koji voli previše se eksponira, i baš me interesuje kako si ti došao tamo među milion ljudi. Pazi, to je druga sezona, to je pomama krenula. Jeste, pa vidi,
Ja sam, sećam se, tad sam radio sa Suzanom Dinić i Sašom Dinićem. Tad smo imali mi kao bendić, super. Suzana nabiješ. Branković danas. Jeste, Suzana, tada. Ovaj Dinić. Ovaj, pozdrav za njih. Pozdrav za Suzu ovaj, Saleta. I mi smo super imali taj bendić. Radili smo i na Lukasu, radili smo i Bijeljinu, sve neke lepe klubiće. I tu mene stvarno nije interesovali kao, majka, kao vidiš šta su prvi napravili, kao Zvezde Granda, pa daj, kao što se ne prijaviš, ono ide reklama, ne znam, Beograd, taj datum. Audicija, ja onako da. Krećem u Bijeljinu i kažem mi, e, kad je ove audicije, kaže ona, ne znam, u ponedeljak, ja kažem, za dva dana, da. Kažem, dobro, ništa, aj, prijavit ću se i ovaj, doću do finala i to je to. I ona kao, šta? Kao ja kažem, to je to. I ja izađem, ona kao, ali ideš? Naravno, isto, mislim, audicija, ono, milion ljudi tamo. Gde je bila audicija, sećaš? Košutnjak. Ko Avala film tamo, jel? Jeste, jeste. I sad brdo, ono, ne znam da li se sećaš ranije, one ogromno je bilo stolice. Ma dobro, i da se razumemo, da dobro sam minuto, to je 2005. godina, znači nema smart telefona, nema interneta, tako, znači ti ono, ideš tamo i jel, majko. I sad, ne znam, ja tamo dobijem broj koji sam dobio, ni ne sećam se. I sećam se u tom trenutku, ja sad pevam kao, prozivaju mene, Perica Zdravković, Ana Bekuta, Saša Popović, i Žik. To je slučaj Žik. Da, i oni sede, ovaj, i sad naravno, ono, koliko traje snimanje sale, jede sandvič neki, ono, šta će ljudi umorni? Kao broj, ne znam, 45, ja izlazim i krećem da pevam od Harisa, odlaziš od mene, i sad onaj deo, znaš kako ide, niko me ne gleda, ja krećem da pevam i samo, kao, diže se glava. Dižu, kao, ajde da vidimo, i aplauz ja dobijem od publike, i sad ništa, tad u toj sezoni se nije pričao, uopšte se, kao da li si prošao, da li nisi. Ništa, da, nije, da se razumelo, nije bilo da se pusti matrica, znači pevaš na suvo. Ne, na suvo, na suvo. Nije uopšte bilo, aha, ovaj znak, kao ajmo pusti matricu, ne, nema ne, to. Ne, na suvo, to je bilo bukvalno, ono, a kapela tako, otpevaš i kraj. I sad ja kao, šta, ne sam prošao, nisam prošao, šta će nemaš se dešao, ja gledam u njih, oni kao, ajde, sledeći. I on u šoku rekao, pa čekaj, pa valjda sam dobro otpeo. I on stalo u jednom trenutku kaže, vidite, i vi kao sami možete da procenite ko je zadalje, ko je nije, kao aplauz, znaš, ovo ono, i ja sad, kako sam ono izlazio na drugi, meni Perica kaže, vidimo se u finalu. Ja rekao, ba da, znaš, i niko me nije zvao ništa, ovo ono, i naravno, stigao je poziv. Tad su oni izabrali 50 muškaraca i 50 devojaka od, ne znam, preko 10.000 ljudi. Ja mislim da je to bilo u hotelu Metropol. E, tu je bila ta kao finalna audicija, gde... Čekaj, znači niste vas sto ušli u takmičenje na televiziju, nego ne, to, ne, znači, da. To je onda da. Bio žiri, onda je tu bilo dosta i pevača i... To je baš bilo ono, 12, biralo se 12 muškaraca i 12 devojaka. I ovi, sećam se da je to bilo, ono, baš zeznuta situacija i dobri su, odlični su pevači bili tad u tih 100 ljudi čak. Ovaj, e, posle kad su oni to suzili, znam da je ovaj, zapamtili su me, ja sam imao onu ješ frizuru, ono, kao petar da su me prozvali. Znamo, da. znamo, to o, znamo. Da, znači, i onda su mi oni onako, ja sam ono autentična njuška, paca. Tako da, ovaj, i setili su oni kao, ej, znaš, kao, moramo, izabrali smo trojicu, e, kao, ajde vas 20, ponovo se vratite, još 9 izaberemo i mene ne prozovu tu. I kaže, šta sad to znači, kao, ili si prošao, ili nisi prošao. Sjećam se Žike koji se smeo, pošto sam ja pevao nekog Harisa, pa sam pevao neki zabavnjak i na kraju ovaj, sam počeo pevao jedna reka u mom kraju dvojku. I on počeo se smeje, znaš. I kao, čitaju oni brojeve, čitaju sad 11 i kao, brate, nisam prošao. Ali. I on me onako pogleda, ja sedim, ali kao, nemam emociju nikako. Kao, broj 45, kao, ajde kao, Beograđani, ajde, ustaj. Kao, dobro je. E, to je taj kao prvi, e, posle toga su krenule emisije, ovaj, tad je krenulo ispredanje, ali tako? Jeste, tad... Ovaj, se sećaš, koliko se sećaš muškaraca iz te tvoje grupe od tih 12? Joj, sećam se skoro svih, odlični su tu bili pevači. Moj znači, s tobom u finalu je bio Acar Anđelović i Šaša Jovanović od muškaraca, ali tako? I ti? Jeste, bio je Bob. Da, samo Bob. Samo Bob, bio je Čolke, Čolović je da, bio. Da, Čolović koji danas peva sa Aleksandrom Stefanovićem. Jeste, jeste. Srećko Saović iz Crne Gore, odličan. Srećko Saović, pevač, čovjek koji ima i hitove posle toga. Bilo je dosta, sad ću nekoga, možda je Igor Jotić je bio, koliko se sećam. E, to ne znam ko je. Dosta tih pevača stvarno dobrih je bilo. Ovaj, u ženskoj konkurenciji bila je i Aleksandra Bursać
Ivana Selakovića. Da, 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 Ivana Selakovića, Aleksandra Morsovića. Baš mnogo, mnogo tih kvalitetnih pevača koji su posle kasnije napravili ozbiljnu karijeru. I ti dolaziš do finala, kao što si obećao mami na početku. Jeste, ja sam mami obećao i došao sam do finala. Mislim, tu je naravno bilo, je ti glasanje, nerviranje. U jednom trenutku je meni Popović i rekao, pošto ja pojma ne, ja sam ono zalađen, bio totalno... I posle, ne znam, prve emisije, druga kao, pa ti nisi ozbiljno shvatio ovo takmičenje. To je, kako nisam, ja dajem sve od sebe. Ne, pričam ti, kaže, u pevačkom smislu odlično je bilo, nego kaže, prošli da organizuješ te glasove, glasanje. Da, da, da. Ništa, da. Mene, za mene, ono, glasali su prijatelji. Random ljudi, tako je. E, onda sam ja to malo kao, ej, čekaj, malo da razglasimo, da se razglasi to, da ovaj, pojačamo. Što je bilo mnogo teže nego u današnje vreme, nema Instagram, ti šibneš nešto kao da vidi to milijen. Sve je bilo teže, generalno je bilo teže i jedina prilika da se pojaviš na televiziji je bilo ili da imaš mnogo novca, ili da se prijaviš, da si kvalitetan i da prođeš u to neko finale muzičkog takmičenja. Jeste. Ali generalno da, mislim u to vreme biti na televiziji toliko ono, mislim tad je Grand bio stvarno ono... Jeste, pa najjača izdavačka kuća, mislim. Najjača emisija, kažem ti za te male, posle se pojavilo sve i svašta. Jeste, ali te zvezde Granda prve, druge, treće, četvrte su bile mnogo, mnogo gledane. Pa jeste, sad evo, sad je super ovo što ljudi mogu da čuju, znači 100 ljudi je... Kao došli uži krug, po tih 100 ljudi bilo nam samo 24. Mi danas imamo Zvezde Granda gde ti uđe 200 ljudi, već se pojavi. I to nije ta težina, odmah nije ta težina. Nije, pa i ovde nema ponavljanja. Jednom otpevaš pesmu, završio se, ako si pogrešio, žao mi je. Kaži mi sad taj tvoj susret, eto da kažeš opet ti si tu i mlad došao, ti si tu imao 20 godina, nisi ti imao ti sad tu neko da si iskusan i to, prvi susret sa nekom ozbiljnom produkcijom i to, ali ti bilo sve novo, drugačije, ali si bio nekad uplašen, nekad manje uplašen, kako je teklo to kad si odlazio tamo sa njima, to su opet i neto, rekao sam si pomenuo, Perica Zdravković je tu bio. Jeste, ozbiljna imena, pa da, mislim, pa ja sam najbolje se osjećam kad pevam. Znači, nemam tremu to jedino znam, tad. To znam. Tad nemam tremu, nikad nisam imao, ni kad su te bile emisije, sećam se, pevao sam, ako možeš ti suzu pustiti pesmu, sad onaj početak uz matricu, a ništa se ne čuje. Ja, to je, tad me uhvatila panika, da li ću ja da krenem kako treba, a nema ponavljanja, to je stvarno bilo ono, kako si otpeo, znači, da, ako da. Si uprsko, ispadaš. Tako ide i čao. I onda... Znaš šta, u tom smislu nisam imao frku, ali kad vidiš sve te ljude prvi put, upoznaš neke velike zvezde, ne znam, kad smo imali kasnije nadpevavanje, ona sa Borom Drljačom. Joj, da, tad su bile, tad su bile. Niki Gajć, jest. Pa smo pevali Marinkovu pesmu. To je mnogo, mislim, mnogo je bilo lepo i mnogo je šarenoliko, svašta smo pevali, i zabavno, i narodno, i svašta nešto, i onda dođe, ne znam, Šaban Šaulić u studiju, on pohvalite, recimo, oj, lepo pevaš, lepo. Puno ti srce, da. Kad bi mogao da te čuje uopšte negde ili kamo li da se pohvali, tako da... I kaži mi, finale, eto, da objasnimo ljudima kako su tada izgledala finala tih Zvezde Granda, finale je vaše bilo na Tašmajdan, na stadionu Tašmajdan. Tad je bilo 20.000. Sad, zamislite vi koliko je to bilo popularno. Kako se ti osjećaš, nije bitno, ti treba da izađeš čoveče pre 20.000, okej, tebi je tu nekolicina prijatelja, ali 20.000 ljudi ti je koliko prijatelja. Svako je imao kao... Svoj, navijače. Ali koliko si mogao da imaš? Plafon 100? Pa ne, imao sam možda svako, možda po 500 navijača. To je maksimum. Maksimum. Neki... Ali opet je tu 20.000 ljudi. Jeste, da. I ja sam uvek sve hrabrio, ako nisam bio uopšte ni najstariji, niti najiskusniji tu. Ali kao daj ljudi, ne trebate da imate tremu. Međutim, kad sam kročio, tad prvi put u životu sam imao tremu jedini. Znači kako sam zakoračio na binu da otpevam pesmu. Si sveći da si pevao u finalu? Sećaš li se one noći i kad ljubav zakasni? Ja sam zaboravio malo, u stvari neku reč sam preskočio kad ljubav zakasni, kad sam pevao, jer prosto, mislim, i onda sam pokušao, ovi mašu su posle mene, onako sve, kuće. Ništa. Ništa, i ono, vraći, tresno sam, znaš, kao što je, pa, mislim, stvarno je ozbiljna stvar kad pevaš pred tolikim brojem ljudi. I onda da pomenemo, znači, to su 99. godine 2005. godine, onda se dešava, naravno, vas šest ulazi u superfinale. Sad tu kako je išao raspored manje bitno, znamo da je Milica Todorović pobedila. Ona je pobedila. Da, i vi svi dobijate pesmu. Da, mi smo trebali da dobijemo album, ali to kao po dve pesme smo dobili, svako od nas, i Milica je zvanično kao pobednica trebala da dobije album. Međutim, ona bi bila previše mlada, jedno su čekali da, malo. Da bude pa je onda tu bilo raznih nekih kombinacija, dobit ćeš ti od muškaraca, dobit ćeš ono, što meni iskreno nije me toliko ni zanimalo, jer mi smo baš bili tim. To je, vidjet ćeš i kad budeš ugostio neke
moje kolege iz te generacije baš će ti reći. Da, prosto ti si tim ljudima čoveče i svaka proba i snimanje. Pa jeste, ali smo baš bili, niko nikom nije podmetao nogu, nikad se nismo posvađali. Stvarno je bilo onako i na tim putovanjima i zanimljivo i družili smo se i sve to bilo onako, baš neka ekipa, ono, kako treba da bude. Tako da, stvarno, meni lično nije ni bilo bitno da li ću ja dobiti taj album ili ne. Možda mi je više bilo bitno da li će se neko uvrediti ili naljutiti od tih mojih drugara. Tako da, eto, tako se desilo i dešava sledeća situacija, mi smo imali koncerte 2 godine. Da, to ćemo vam kažem, znači vi ste na kraju, kad se završilo finale, cela ekipa, vaš 6 nastupa, Crnogorsko Primo ide svuda, ceo region. Svuda, širom Evrope, znači Švajcarska, Nemačka, svuda smo išli. I dešava se situacija da se prve zvezde Granda odvajaju. Znači onda dolazi do vas da morate vi da se odvojite, ili tako? Mi smo tada radili na 6. I onda je, znaš, već postala gužva što se tiče nastupa, i onda je moralo da dođe vreme i našeg odvajanja, zato su, mislim da je greška što između prve i druge sezone nije prošlo ni godinu dana. Da. A kasnije su napravili pauzu 2 godine. I mislim da je to bio pun pogodak. Krivo mi je samo zato što se to tako desilo da ispada kao da smo mi izbačeni od nekog. Niko nije bio izbačen. Sad ću ja objasnit ću ti sve kako je to bilo, ali krivo mi je zato što smatram da su te sezone bili mnogo kvalitetni pevači. Ma to je totalna glupost, da, tu su bile ono priče po gradu i ovamo namo da je to netalentovana generacija, da je zato raspušteno, to veze s mozgom nema. Zato je meni bilo krivo, jer onda sam morao duplo više da se dokazujem ljudima da ti nešto vrediš. Samo mi je tu ostao taj žal. Jel tebe ta priča, ta cela, kad je prosto kad se to desilo, odvajanje nije moglo da prođe kako treba, niste se snašli ili vi ili produkcija, da ne ulazimo u to. Jel tebe to vratilo, ne da kažeš, mislim, ono, baš me briga sad za celu tu televiziju i za ovo, ono, ja ću da radim svoj posao najbolje što umem, a medijski, ono, ne želim da budem... Jeste, razočarao sam se u tom smislu malo, ali vidi, mi nismo ni bili odvojeni tada. Dešava sledeća situacija, moja drugarica Jeca Trifunović, tekstopisac, slavi rođen. To je bila 2007. 16. januar, mislim da je Jeci tad rođen. I sećam se kao juče da je bilo ponedeljak je bio i kao, pošto Jeci sam pevao, ja demo snimke, stvarno smo se družili tih godina i ona meni kaže, ajde molim te, nemoj otpevaš par pesama i tu je sedala Danijela Vranić, koja je tad bila, vidi... Kraljica Splavova, u tom trenutku ubedljivo najbolji pevač. Car, da, najtraženija u medijima. Da, da, da. I ona meni, ona sluša, ja odpevam par pesama, kaže, Jeci, on mi treba. I sad Žika je tu bio na tom rođendanu i ona meni kaže, trebaš mi, kao, hoću da radiš to, pa imam ugovor sa Grandom, kaže, to je moja briga, sad ću ja kod Žike i meni Žika, rockeru, znaš, mi smo imali u planu da ti sviraš i pevaš njih tri, ja kažem, znaš šta, ja tu sebe nešto i ne vidim, ajde, bit će šta će biti. I meni Danijela kaže, ajde ovako, ništa, nemoj unapred. Ponedeljak je bio, kaže, da probaš sa mnom ove nedelje, da vidiš da se tebi to sviđa. Pa, kao ti odluči da ćeš ovako ili onako, da ćeš se boriš tamo ili ćeš ovako. I sad, znaš, već je to bila priča, odvajaju se, Milica će napraviti ovo, ono. Verovatno ništa ne bi ni bilo od toga. I ona meni kaže, sećam se, Vanila utorak, tada ćemo ovo. Ila u Beogradu, teatr, četvrtak, sreda, gostovanje, Novi Pazar, petak, Crna Gora, subota, ne znam, isto Crna Gora, nedelja privatno, Crna Gora. Ja zaradim novca kao proteklih 6 meseci. Da. I ona meni kaže, jel tebi ovo kijeko? Pa mislim, kako nije, jel ti se sviđa? Kaže, da, ako meni treba pevač, želim da radiš sa mnom, sve da budem ja radila, radit ćeš i ti, tvoje ime ide uz mene, ništa kao, i stvarno ona mi je u životu, ja sam, naravno, ne znam, jedan ozbiljan car, ozbiljan, znači, muškarac u telu žene, znači, takav, ono, drugar, i ona mi je mnogo pomogla u životu, ja sam s njom radio 3 godine, i mnogo sam naučio od nje. I mnogo smo prošli toga, čak se dešavale su situacije, jer ona ta snimala, ono, da ne vidi ona. To je bio ozbiljan hit. Kako ne? Sad ona, ne znam, ide, idemo zajedno u Cirika, ja već bio pre godinu i po dana sa Zvezdama Granda, ja sve znam, i publiku, i ono, ja znam otprilike ko će šta, šta ko voli. Tako da smo se dopunjavali što se toga tiče,
I mnogo mi je lepo to iskustvo. Ne kajem se generalno što se to tako sve izdešavalo, ali jednostavno sam se povukao totalno iz medija. Verovatno je ostavilo to neku... Pa jeste, znaš kako, eto ti Milica je ostala, okej, Jadranka je ostala. I Jovana se pojavljivala opet dosta. Jeste. Imala je s Bojanom Tomovićem onaj hit, realno Jugić je bio hit u to vreme, pojavljila se posle u Farmi. Jeste. Bila je medijski prisutna. E, od muškaraca, niko. Ajde, Saša Jovanović, on je momak iz Beča, u Austriji, on tamo ima neku svoju priču. Jeste, radi. Aca Ranđelović i ti ste nestali totalno. Jesmo, mi smo. A pritom samo još jednu stvar dobio sam ljudima, verovatno i znate. Taj prvi, kad je svako dobio pesmu, Nenad je imao ubedljivo najbolju pesmu, ti si mu hit čoveč. Pa da, Da li ti ga varaš si dobio, da. Da li ga varaš je bila pesma slušana i dan danas ljudi znaju o kojoj se pesmi radi i to. Yes. Ti si jedini koji je dobio hit od Granda. Jeste. U toj prvoj sezoni, ja sećam, pa Milica je bila možda Uporedi me. Jeste. Ok, da, bio je to hit. Laka, Jadranka, sve su to da. Bile slušane pesme, tad je bio onaj BGS radio. I oni šta vrte, to je hit. I te pesme su... Muška pesma tvoja je jedini hit. Pa realno. Jeste. Ta bila je najslušanija od muške, iako su i ove kvalitetne. Ali ona to si... niko ne spori, ali tvoja je bila hit. Eto, sad zamislite vi, kao, e sad, šta, ja sve poštujem i to i slažem se da si imao napredak i sa Danielom i posle sve što si radio u životu, ali smatram da si nekako tu u tom trenutku, da si se povukao i si rekao sebi, aha, okej, okay, ovde ima love, što se kaže, dobro je, fino je, nisam nešto previše... angažovan za neke stvari i odgovara mi. To je neki moment, evo ja sad znam s tobom eto već koliko već, 11-12 godina. Znaš kako... Ceo život te trujem da kreneš sam i hvala Bogu da se nešto desilo. Jeste, da, daći Bog da to krene kako treba. Pa znaš kako, ja sam, sad kad gledam iz ove perspektive, tad nisam bio svestan. Zašto je meni to super, zašto? Ja sam uvek hteo da budem, da odradim kao vojnik onaj moj deo posla, ti si uvijek bio vojnik, da. I da tu budu svi zadovoljni, to se, ali da ja nemam nikakvu odgovornost. Međutim, to je tako pogrešno. Veoma. Mislim, pogrešno je u smislu zato što, ali sve to verovatno vuče taj neki, znaš, kao, zašto se to tako desilo? Verovatno, mislim, iz ove perspektive mislim da je to to. I sve se to nadovezivalo, ja sam stvarno radio sa vrhunskim pevačicama i uvek sam, i to su mi prijateljice. I vrhunski muzičari su bili tu, upoznao si ti dosta toga. Jeste, čak Danijela kad je odlazila, kad je rekla ej, ja više neću da pevam Beograd, uzela je pauzu i zbog njenih razloga i rekla je neću, ali okupila je sve vlasnike gde je ona pevala klubova kod nje u stanu i rekla je Neša će raditi sa bendom. Ja sam tada imao bend gde su bili vrhunski muzičari, mislim, Pera, Trumba. E, tako je. Ajde sad ulazimo u taj period. Ja sećam toga, ja sam bio na otvaranju Bela Voča, ti si pevao, to je godina sad, recimo, nebitno, 2007-2008. Još se nismo i poznavali. Šta si onda, zašto tu nisi izgurao priču? Šta te tu, zašto si tu stao? Kad si već, eto, ona ti je tu pomogla za te stvari, ti jesi radio jedno vreme, ali nikad nisi bio taj tip koji će da se gurne, koji će da kaže, ej ljudi, da. Nisam želao. Da, ja kapiram tebe, Neša, ti si čovek koji smatra, da, mislim, ne smatra ti vrediš prosto i kao smatraš da to, ali mislim, znaš i sam da to ovde gazdeni ne čuju, niti žele da čuju, nego im je bitno da se snima i drugi, prijatelji, ovo. Ti si tu grešku napravio. Jesam, ali ja nisam hteo nikome, što se kaže uslovno rečeno. Da ideš uz dlaku. Da, ja sam nekako furao tu svoju priču, to je mnogo teži put, ali možda bude dugovečniji, ne znam. Nadamo se. Da, tako je, ali kažem, ostao sam i čak i sam sam radio godinama s bendom, da ja kao budem, da budem taj frontman koji će voditi bend, ali kažem se, ništa, uvek, nikad mi nije manjkalo posla, a možda je trebalo da nemam posla. Pa, znaš kako, što ću ti kažem, posle je došla ona situacija kad si tu bio sam, ja znam što je bilo, onda znaš ono kako, kad je frka, zove se Neša obavezno, Neša, tu znaju svi da će Neša da radi dobro i Neša da radi najbolje, opet Neše nema. I opet se čeka neka pevačica, Neša dođe uz pevačice, to je bilo malo bez veze, ti si tu napravio, po meni, najveću grešku u tom periodu. Jeste, trebao sam tada da snimim neki hit, kad su ljudi stvarno, te Zvezde grada su bile mnogo popularne. Da sam snimio tada hit 2007. godine, sigurno bi trajao dan danas i bilo bi mnogo drugačija situacija. Niti bi se povlačio iz medija, niti bilo šta. Ali jednostavno, to je greška koju sam napravio i to ne može sada... Da, ne može se raditi, nema nazad. Ali opet se ne kajem ni zbog čega, stvarno sam mnogo iskustva stekao. Rad s Danielom je mnogo značio i kasnije kroz karijeru, posle toga sam radio s Marinom Visković.
dugo mojom drugaricom, isto sa njom, pa sa Marinom Tadić. Stvarno sam imao super, super iskustva, radili smo mi zajedno. Da, da, mi smo radili celu sezonu na Time Out. Radili smo posle Hipnoti, tako da, ovaj, tako da, znaš, ja sam im tad rekao i za vas da ćete biti talentovani, da ćete uspeti i sve to. Tako da, ovaj, jednostavno, trebao sam drugačije da se postavljam. Vidi, to su one situacije, sada da pomenemo ljudima. To se dešava, recimo, znači Danijela Vradić je to 7., 8., 9., 2010., 11., 12. godine. I sad morate da budete svesni da smo mi, ja kao Beso de Loco, a ne radi još više, pošto on već bio iskusni i tu, mi smo se pojavili 2011. Da, na primjer, 2013. 14. godine, najelitniji klubovi, pazi, ti si radio ubedljivo najbolje klubove, znači sve, Teatro, Blaywatch, Acapulco, Ambis, šta je bilo, Mystic, River, sve. Znači sve najbolje klubove i onda se dešava situacija, time out, da ne zaboravimo, time out je bio, tako je, to smo svi upoznali. I onda se dešava situacija, najnezgodnija situacija za nas u tom trenutku, za tu vrstu, pogotovo za tebe, ti si 6-7 godina u klubingu, baš u klubingu, dešava se da klubovi 2000, ne setim da li je to 13. ili 14. Tako. Nestaju. Jeste. Pojavljuju se kafanice. Jeste. Pa 13. je počelo, 14. su se totalno ugasili. Tako je. Tu je krenuo svima nama problem. Jeste. Svima nama je krenuo problem. E ti si tu najviše problema imao. Po meni, ja kad pogledam situaciju, ti si tu najviše problema imao, jer si totalno nekako to što si ti radio i da si bio ceo život, ono, tata, nestaje. To je, ali ljudi, vi niste svesni, mlađa populacija, to je bukvalno preko noći nestalo. Jeste. To je bukvalno preko noći, onda se dešavaju te kafanice, gde dolazi ovaj, gde dolazi onaj, gde dolazi, gde se mi mučimo, ideš levo, ideš desno, tražiš šta ćeš, kako ćeš, da bi plivo nešto, tako je. I onda se dešava ta situacija, to je, i sad ti imaš dve godine praznog hoda, gde više ne znaš gde si i šta si. I ti onda počinješ 2000, znači sad smo rekli, 14. si sa Marinom Visković bio, ili Tadić. Sad sam već sa Marinom Tadić. Sa Marinom Tadić. I tad sam radio gostovanja sa njom, one, tad ovaj, izdala album i radili smo gostovanje i bukvalno sam, ja sam ostao u tim nekim kafanama, ali to u principu, znaš kako, bude šok sve, ali navikneš se, vidiš. Navikne se čovjek, pa šta će. Mora na sve se čovjek navikne. Ali sam išao, vikendom sam radio ovaj, sa njima gostovanje i sve tako. Tako da, ovaj, taj neki period generalno sam pregurao tako, ali opet je bilo posla. Kažem, opet nije se desila situacija da sednem da kažem čovječe, daj nešto uradiš od sebe, nemaš posla, moraš da uradiš, da probaš. Ma to se nikad u tvojoj situaciji nije dovodilo u pitanje, tvoj kvalitet nije mogao da proći. Ali možda je trebalo. Da bi ranije... Pa da bi ranije, da bi ti ranije došlo, da, što se kaže, iz dupeta u glavu, da kažemo narodskim rečnikom, jesam, mislim. Jesam. I to se prosto tako dešavalo, ti si išao tu, da se razumem, svaka čast i koleginicama, evo sad smo pomenuli sve i to. Jesam. Ali ti si čovjek, ti nisi bio tu, znaš kako ti danas imaš neki radne pevače, on je tu otpeva tri pesme, ti si prepevao bara bar sa njima, sve vreme, celu noć ti si bio tu. Nije bilo da si ti kao neki tu sa strane, pa kao jedna pesma, dve. Onda, i kaže mi sad jednu stvar, znači ti sad radiš i sa Danijelom, i sa jednom Marinom, i sa drugom Marinom, jel tebi uopšte u glavi, ajde da snimim nešto, i tad si bio. Ne, ja sam dobio dobru pesmu 2011. i Joca Peurača uradio, došao kod mene kuću, jedno da čuješ, što je lepa pesma. Daj da ja kao snimim. Međutim, ja sam snimio pesmu, snimio spot i nigde to nisam plasirao. Pričao o pesmi i Sve za mog anđela. Sve za mog anđela. Pesma je stvarno kvalitetna. Odlična pesma. I svaku pesmu koju sam dobio, stvarno sam birao da bude kvalitetna. Ali niti sam ja to gurao, niti me, eto, kao ajde snimio sam. Mislim, opet ja mislim da je to sve trauma iz onih Zvezda Granda, verovatno, razumeš? Tako da mi nije me interesovalo, kao da ja to guram, mislim da probam nešto da uradim. Ne, kao ja ću da radim, idem ja tu ću pevati, ja ima dosta svadbi, ima dosta veselja, ima dosta rođendana, super kafane, meni je super. Gde to vodi? Ne, pa mislim, svaki put kad sam došao na tvoj nastup, kad sam tražio tvoju pesmu, to je molba da se otpeva njegova pesma, eto do koje mere tebi, to kao njoj, nemoj sad. Da, pa jeste, pa i sad je tako, znaš, i sad je tako. Je li isto? Pa ne, traže ljudi, ali sad sam počeo i malo sam se upametio, kao ajde. Mislim, dobro, to je ono što smo pričali skoro baš, ja sam mojima, to je problem nas beogradske dece, ja mislim, majke mi. Negde smatram da je to problem. Pa jesu, sigurno. Evo ti gledaj sve ostale, znači niko se ne libi svoju pesmu da peva ovako, a nama nešto kao glupo. Pa ne, pa
a pritom uopšte nisu loše pesme. Znači, daleko od toga. Da te bude, da te kao, da kažeš sramota me, ne znam kao što sam snimio to ili što sam tad nekad pevao to. Ne, sve su pesme sasvim, i voli me, koje sam dobio sa Grandu Ispe, super pesma. Ovaj, ona je čak u Bosni bila mnogo popularna, recimo, ja nisam imao pojma. Nisam bio svestan toga, bio sam i mlad, i što se tiče toga, u to vreme i neiskusan. Ovaj, a eto, možda ću sada, pošto sam obradio ovu Da li ga varaš u novom ruhu. Je. Nadam da ste čuli to svi. Da, ovaj, ko nije možda čuje. Na YouTube-u Da li ga varaš, da, odlična je obrada. Ovaj, tako da možda ću čak i volim da uradim. Da obradim, jer je onako... Zašto ne? Da. Zašto ne? Čak i volim je bila jako moderna za taj period. Mislim da bi danas sa nekim aranžmanom bila kao sve ove nove pesme. Pa, obzirom da se vraćaju u 2000-te, da ne bi bilo loše. Da, da. I sad ovo da pomenemo isto ljudima. Znači, jako je bitno da znate. Znači, svaki popularan pevač, da li je to bio Šaban, Saša Matić, Adil, znamo, to su ljudi koji tebe obožavaju i koji ste zvali na sve privatne proslave i to. Jeste. I opet se postavlja pitanje kako se ništa iskoristilo nije. Eto, to je samo eto, da razumete ljudi da nije sve to ni u tome da želiš nešto, previše budeš šalav, nešto je čovjek koji je skromno išao kroz... Zamislite vi kada si jedan Šaban pozove da mu pevate veselje. To nema dalje, jel' tako? Jeste, pa jeste, to je stvarno privilegija za svakog pevača, nema šta, ili da te pohvali. Ovaj, ali jednu rečenicu je on izgovorio kad su nešto sitni sati su bili, i sad mislim, privilegija slušati Šabana za stolom, šta god peva. Makar to pesmo koju nikad u životu nisam čuo. Privilegija da, da slušaš da priča, sve da. Jedno. I on ovaj kaže, da li možda znaš, kaže, kvak je Dunave plavi. Mislim, ne znaš, ti si mali, a mene, igrom slučaja, moj pokojni otac, to je prva pesma koju sam ja naučio da pevam. Sa 3 godine. Imam čak snimak, ono, video kaseta. Ja mu otpevam pesmu i on onako, kakav je čovjek bio pun emocija, onako vidiš mu suze. Ako gleda i kaže ovako, ja kažem, lepo, lepo je to, ja kažem, eto vidiš, da si se pojavio nekih ranijih godina, ti bi bio velika zvezda. Ja se nasveo, rekao, hvala na komplimentu, ali opet tužno je što je tako vreme, mislim što se ne ceni više, niti ta emocija iskrena, niti pevanje, niti stvarno u tom nekom periodu uopšte nije, pa znaš i sam, te neke 2000. godine, to uopšte nije bilo bitno ko kako peva. Da. Znači, a dobro, nećemo reći da je sad mnogo drugačije. Pa dobro, ali znaš kako, počele su da se vraćaju što se mene tiče neke pesme stare koje su dobre. Jeste. Znaš, koje su pevačke sad, neko će izneti na ovako. Ja bi nije, a kaži mi šta mi još u glavi, eto. Jel ti nekad bilo onako sedneš kući kažeš, čoveče, svima sam pevao, sa svima sam, ti si poznat kao jedna dobrica koja sa svima dobar i to. Jel ti možda bilo nekad krivo što neko nije ne lobirao za tebe, ali da je rekao, ljudi, bre, imamo ovde, bre, dijamant, ajde uzmemo njega, bre, šta radimo? Pa jesu lobirali. Danijela je htjela da mi pomogne 100 puta. Ja jednostavno to nisam... Ne znam da li sam se bojao ili ne znam šta, već kao, ne, meni je super, ja ne želim to. I evo šta je, recimo, šta je sad to, taj kao iskrica, ono, što je prevagnula je moj Danilo, sin stari. Onako gleda sad, i mnogo ima sluha, ali ga ne zanima, ono će da bude futbaler. I ovaj, još bolje. Da. Još bolje. Ovaj, i kaže on, tata, a što ti ne budeš na televiziji? Prvo, sin, šta? Pa kaže, ja bih volao da te gledam. I ako vidiš iskreno, znaš, u onom pogledu, preko, stvarno, da, preko, daj bre, kajat ću se, jer bolje da se kajem što sam uradio nešto, nego da se kajem sutra što nisam. Kajanje ti sleduje, pa ti sleduje, znaš. Tako je, tako da, ovaj, znaš, bolje onda da probam, i eto, na njegov nagovor, ovaj, sam prvo obradio tu Da li ga varaš, osamostalio se, krenuo nešto kao da medijski počinjem polako, da ovaj, budem prisutan, i eto, kupio sam pesmu sada od Baneta Opačića, jednu jako lepu baladu. 0, ja sam 1, čuo 1, na Instagramu, yes. Ja sam čuo na Instagramu, zapratite Neša Jovanović na Instagramu da vidite o čemu se radi, znate Bane kakve pesme piše, a sa njegovim vokalom to nema greške. Stvarno je sjajna pesma, ovaj, i na jesen ću uraditi i spot i aranžman i bit će na jesen ta pesma. Ovaj. I eto, nadam se baš da će se ljudima svidjeti. Mnogo je onako lep tekst. Ovaj, mislim da će se mnogi pronaći. Meni se već sviđa, vidjet ću. Hvala. Ej, da, i samo da ne zaboravimo još jedan jako. Znači, onda dolaze te godine i ti ulaziš u jedan bend. Radijacija, to je Beogradu, recimo, popularan bend, znaju, ljudi rade svadbe i to. Okej, okay, to je tebi korak i napred i nazad. Tu si, gde si, nisi. Šta je tebi bilo da u tom trenutku, šta si? Znači, si ti u tom trenutku čovječe rešio kao, to je to. Radit ću veselje i baš me briga. Ne, znaš kako, u tom trenutku sam, ovaj, me umorila ta noć.
Dobro, da. I onda si ja teo da... Pošto ja radim od 2000. godine, znaš, u tom trenutku me baš onako umorilo i dobio sam dete. I, znaš, kad u nekom trenutku kažeš, čekaj, haju, da se smirim, da radim ono, dnevne varijante i meni je to bilo super. Da, ja cijeli inače band koji radi isključivo privatne proslave. Ne, i ovaj, i ja sam ja ostao u gradu po neka kafana, ne znam, stara pesma, ona moja sokače i tako, i ja sam bio tu prisutan, ali sam radio jednom nedelju to i ovaj, i proslava. Veselja, dakle. E to je, pa znaš kako, u smislu tom nekom kao, da bi bio miran i da me ono kao ništa ne remeti je okej okay, korak tu tapkanje u mestu, a u ovom drugom smislu apsolutno korak unazad, ne, ništa ružno. O bendu tamo vam posla, da, ne, niko to ne priča. Ljudi su... opet sa njima si radio tolke godine. Da, to su sjajni momci i Tanja, da ne bude samo... Tako je. Ovaj, tako da, ništa na njihov račun, nego jednostavno za mene mislim da sam trebao mnogo ranije da uradim ovo što sam sada. Ali opet kažem, sa njima sam proveo tolke godine, super je sve bilo, ovaj, saradnja i sve. Tako da, kažem ti, svaka ta neka situacija, vidiš, uvek sam se vezivao za nekoga. Znaš, to je totalno pogrešno. Veoma. Kako želiš da uspeš kao jednika, ne postoji situacija kako. Okej, sigurnost je jedno, ali ako želiš nešto da napraviš... Znači, sve ove godine što sam ja pričao, što su drugi pričali, to kači mačko repe, onda je Danilo, hvala Bogu, pa je dete progovorilo dok si ti još mlad, razumeš, pa da može da kaže, ali na kraju si samo Danilo i poslušao. Pa jesam, pa eto, ispada da je tako. Pa ne ispada, nego jeste tako, molim te. Ti znaš koliko je tebi godina pričao, ne, uopšte ne mogu se ja vraćam na sebe, brate. Ja sam naporan za ovo. Ako mi je neko rekao, bezbroj puta, to si ti, mislim, u svakakim situacijama. Tako znaš da... i sam kako ja imam mišljenje o tvom pevanju i kako to treba da izgleda, ali dobro, hvala Bogu, veoma sam srećan što je ovo sad ovako. Pa hvala ti, ja se nadam eto da će da se svidi ta pesma publici generalno i da će se nešto dogoditi. Ako, ja ne očekujem da se razumemo niti koncerte, niti, ne znam, pune hale, niti pune diskoteke, ja samo želim da snimam dobre pesme. I da stvarno dam ovaj srce, što se kaže publici, pa ako to pronađe put, supera. Ako ne, opet bit ću tu prisutan, radit ću i nemam šta stvarno da izgubim. Ja se slažem, potpuno si sa tobom. Ali nemoj da isključujemo ni koncerte, ni popularnosti, to je stvarno, svako ko ima priliku da te čuje, zna koliko možeš. Velika je šteta, eto, što su, šta hoću da kažem, ti si neki slučaj onako jako čudan, čovek kome se ne zna da li su Zvezde Granda pomogli ili odmogli. Znaš? Pa vidi, evo sad ću da ti kažem kako ja gledam na to. Pomogla su svakako što se tiče afirmacije. Da ljudi primete ko si. E kasnije su mi odmogle. Zašto? Zato što su ljudi mislili da smo mi izbačeni. Mi nismo bili izbačeni. Mi smo odlazili zato što jednostavno to je takva situacija bila. Nema posla. Tu nema ni posla, nema ni mislim, prosto jednostavno nismo imali ni dovoljnu reklamu u tom smislu, zato što tako se potrefilo sve te godine, ovi prvi su se odvojili, bili su mnogo popularni, jer mi smo bili već tu u senci prvih Zvezda Granda, koji su Tanja Savić, Darko Filipović, Slavica Ćuk, Teraš Banec, Steva, Nemanja, svi su oni bili ozbiljne zvezde u to vreme, stvarno ozbiljne zvezde. Jest. Sve nama je bilo mnogo teško da se uopšte... Da im pariramo. Da, upravo si ti bio, to je godina za godinom, baš onako. Čak nije ni godina prošla cela. Možda da se napravila pauza, možda bi to bilo drugačije. Možda bi sve bilo drugačije. Ali to je sve možda. Tako da, Možda ti to ne bi ni prijavio i to stoji. Možda se ne bi ni prijavio. Sve je to, znaš, šta bi bilo kad bi bilo. Jednostavno, kažem, pomoglo mi u smislu afirmacije, a mislim da je odmoglo u tom smislu da moram duplo da se dokazujem ljudima, da, kao, možda i ja nešto umem. To je mene bolelo sve to vreme, što kao, eto, što sad tako, što sad ovako, zašto je to, zašto ja sam moram, mislim, takav je život i to je to, moraš da... Nije, dobro, prosto je narod mogao i da uključi mozak da skonta da od 10.000 ljudi ne možeš da izabereš 6 netalentovanih u superfinalu, to nije moguće da bude... Ne, pa, mislim, samim tim su nas i birali, biro nas je žiri, znači, prvo je žiri, a posle toga publika. Oni su jednostavno... Ma publika je u stvari samo super finale, ali tako? Ne, oni su birali od... Od 24. To je bilo, emisije su bila od aprila do juna. Znači, to je po jedan ispada. Tako da, bilo je tu onako ozbiljnih...
Ozbiljnih i pevača i ozbiljna žiri, sve je bilo to na nivou... Sve je to bilo kako treba, ovaj, što se tiče toga. Tako da, ono, samo je to da se razmisli, to prosto ne može da bude netalentovano. Ne, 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 nego kažem, to je u medijima bilo najlakše plasirati, ja mislim da sad slušaš nas ili kao ko smo mi da mi dajemo izjave protiv bilo koga, mislim, šta sam ja da ja... Opet će da me napriju da kaže šta ovaj priča, bro, nema pojma. Yes. Tako da, ovaj, zato sam jednostavno se sklonio i to je to, mislim, bilo mi je lakše tako. A kaži mi, od Zvezdi Granda je to 26, kaže da ste bili kao jedno i to danas, posle 20, 18 godina, 18 godina, s kim si u kontaktu, ajde da kažemo ljudima? Pa, generalno manje više, sa Jovanom sam najbliži, da. Sa Jovanom sam bio od uvek najbliži, mi smo i komšije bili, yes. I radili smo zajedno, i radimo i sada često zajedno. Ovaj, sa svima manje više, Acu sam skoro video, Saleta isto, s Milicom, znači sa svima. Jednom s Jadrankom manje više, ona sad pušta da situacija. Da, ali ovaj, sa njom sam se vidio često po tim ovaj, svirkama. Da, Jadranko je nastupila dosta svuda. Ja sam često radio u Crnoj Gori ovaj, sa Danijelom i često smo se sretali. Sad u ovo vreme zadnje se nešto nismo ni vidjeli, ni ti ovaj, čuli, ali generalno kažem, okej sam, sa svima, sa Jovanom najbliži. A kaži mi, danas kakva je situacija što se tiče tog nekog medijskog prostora, je li Grand onako te prihvati obe ručke kad dođeš i kažeš ili ima tu nečega ono? Pa nemaju oni problem nikakav, oni su mi mnogo puta rekli, oni su stvarno korektni, nema šta tu, jednostavno nije išlo, to je to, niti su oni nas terali, niti su oni nama ne znam šta izbacivali, znači oni su jako korektni u principu. I kad god ovaj, sam otišao tamo, bio sam lepo primljen i da promovišem bilo šta, da pričam u nekoj emisiji, tako da nikad ovaj, nisu oni imali neku kao blokadu, kao ove nećemo. Nisu, stvarno, svako. Ja sam mogao da snimim pesmu i da kažem posle 3 godine ljudi, ja bih želeo da iznam, ne bi dobio crveni karton, rekli bi možeš. Nego ja nisam, mislim, ja sam bio krivac, apsolutno. Nikoga ne krivim, osim sebe. Tako je, jesi. Da se ne lažemo, jesi. Evo i to sad isto da objasnim i ovim novim zvezdama Granda i to. Mislim da sad trenutno kakva je situacija, ok. Možda smo sad u nekoj situaciji gde su bendovi i pevači jako traženi. Mi smo imali tu nesreću da je došao taj period gde je bilo stani pani, gde ne znaš gde ćeš, sad je opet situacija se hvala Bogu vratila na bolje. I samo eto želim da objasnim isto, Nenad je bio u super finalu, ljudi. Znači 10.000 ljudi proći u 6. I dobiti pesmu i tu i vidite kako pričamo ja i on. Nije bitno da li smo prijatelji, nismo, on je takav za bilo koga, ja znam koja je to dostupnost. Smatram da danas, eto, evo tu želim da mi malo pomogneš da prokomentarišeš kako danas utiču Zvezde Grande ili bilo koje takmičenje, nevjerojatno se Zvezde Grande. Ja smatram da se dešava da uđu ljudi u 50, ne, u 10, nego i odmah misle kao to je to. Zato želim da objasnim ljudima, eto vidite šta se prolazi čoveče, ti, znači, znaš, ti nisi pao sad kao, ja sam bio tu u finalu, ja, znaš. Da, nema šta pao toga, nema, mislim, to je najgluplja stvar koju možeš da padneš, da kao, eto, kao, gotovo, ne, život ide dalje, mislim, postoje mnogo gori ovaj, trenuci u životu kada se čovek izdigne toliko, da nije to nešto sad što, za čime treba mnogo žaliti, ali to si u pravu, znaš, pogotovo što ja recimo, nemam vremena sada da pratim. Ima tu kvalitetnih pevača, naravno. I vidi, ne pričam o kvalitetu pevača, to zabilazimo. Ja ti pričam... O stavu. Tako je. Jeste. Znaš, ti trebaš da izađeš da pevaš, čoveče. Znaš, eto, ti sad si pričao, znači ti si pevao žanove, okej, to si ti, ali vi ste imali nastupe, ti nisi sad tu baš mogao, pogotovo privatno je sve, znači, biraš baš šta će pevaš stalno. Znači, mora da znaš odličan repertoar da bi mogla. Jeste. I pogotovo kad odeš privatno, da pošaljete nekako. Tako je. A sad kažem ti ono, što ti kažeš uđe u 100 ili u 50, kao ja sam Zvezda Granda. Kao dobro, aj sad možda nisam pratio, možda, znaš, da ne budem neprijatan i ono kao, ali ti kao od kad pevaš? Ja kažem, pa ja po malo roku. Znaš, ono, šta sad ja da nekom objašnjam? I onda na kraju skontam da je to prvi krug neki, nečega. Tako i kao, je. Prvi si prošao, drugi si ispao. Mislim, trebaju ljudi da budu stvarno, da se trude, da budu, ono, prizemni i da mislim da je to nekako najviše ljudski. Jer kad poletiš, mnogo brzo možeš tako da padneš. Pa to mi pričam, znaš, baš mi je ono, jako sam srećan što si ti tu i da možeš nekim ljudima da objasniš kako je čoveče, znaš, ljudi, znate vi šta je super finala, 10.000 ljudi i 6. Jeste, pogotovo u to vreme. U to vreme. U to vreme je to bilo,
Ma kakvi, ne, mislim da to sad ne može da se porediti, iskreno. Ne. Mislim, prvo gledanost, svi su živi gledali, od 7 do 87. Pa mislim, televizija u tom trenutku, nije internet postojao, naravno da je bila televizija. Jeste, pa vidi da je postojao internet tada i da su ono bili, ne znam, pregledi, to mislim da bi naše pesme imale ozbiljno milionski pregled. Sigurno. Zato što, kažem, tad BGA spusti pesmu i ona je hit, ako se vrti. Ovaj, tad su se naše pesme stvarno vrtele neke od pesama. I stvarno su bile slušane, onda se samo u tom trenutku nekako se sklonila ta reklama. Mislim da je falilo te reklame još 6 mjeseci da bi to bilo to. Ali opet kaži mi, jel si imao neke ponude, neki reality, vraćanje ovamo, onamo, eto? Da, imao sam Farmu još kad su bile ono, prva gde ću da se kupam. Dobro, ja znam da nisi u tom fazonu, naravno. Pa rekao sam odmah, sećao se moj prijatelj Munja, Zoran Kuzmanović, Gastine, a se zovemo da Farmu, ovo sve, znaš, ja kažem, šta da pevam u Farmi, možu? Pevaš, bre, sine, malo učestvuješ, bre, znaš. Ma kako li god, se kupaš ti u buretu, a? Ma nemaš, a? Sve ja znam da uradim, kao moram da pravim nešto. Ma kako li, bre, ja odrastu u Beogradu, bre, rodio se ovde, šta da radim? Ma ne znam, bre, ništa. Kao, pa skoj, mama, plastiš senom. Ko je senom, bre? Imam da me gledaju ko ludaka, rekao, ne znam, neću. Tako da, što se toga tiče to, imao sam za to jednu ponudu, ali ne, nisam to ja. Stvarno, ne, ja u realitu, mislim. Dobro, svaka ti čast na tome što si uvek imao da cilj u stvari bira sredstva, ne da ne bira sredstva, uvek si pazio šta ćeš i kako ćeš i to je jako lepo, što danas, eto, opet smo negdje izgubili. Da ne bude preko skandala, mislim, najlakše je uspeti preko skandala, realno napraviš, uslovno rečeno, da ne kažeš šta i kao dospeo, zašto, pa šta si onda ti, koja je tvoja misija, šta si, ako si pevač, pevaj, to je generalno problem u tom vreme što se ja gledao. Pevač sam, pevaj, a tad se to nije samo gledalo, znaš, kao slušalo peva, nego kao moraš, imaš nastup, ono ja, dve leve noge, kakav nastup, mislim da sam možda malo bolje od Kebe, što se tiče igranje. Da, jel da? Tako da, znaš, sve to, tako. Dobro, jedna škola koja je bila onako dobra, kažem ti, ja sad opet, ja sam i dalje u dilemi u tom slučaju da li je pomoglo ili nije pomoglo, zato što nekako ja smatram, da ti svojim pevanjem nisi mogao da ostaneš u domenu nekog lokalca. To je sigurno. Znaš, koliko god da si ti tamo, ono, to je pevanje prosto bilo van serijski. I kažem ti, krivo mi je što, eto, toliko je koleginica prošla, toliko je, nisakim duet nisi uradio, nikako, a nisi ni ti doduše taj tip koji je nekoga pitao i vukao za rukav. Baš daleko od toga. A ja sam siguran da koju god koleginicu da sam pitao, pogotovo tih što sam vratio... Pre svega Danijelu s kojim si bio kao rođeni brat. Sigurno, ona bi odmah to prihvatila. Čak mnogi su mi pitali za Milicu, da li, što ne snimite duet. Rekao, što da ne, mislim, nemam problem uopšte nikakav, što se toga tiče, nego kad bi našao pesmu neku dobru, ja bi ponudio sad u ovom trenutku, što da ne. Zato što, mislim, ali tad, kažem, nisam ošte razmišljao u tom pravcu, što kao, šta će mi to sad, zašto da snimam, zašto, totalno pogrešno. Jel ti malo, zima tu malo kao onaj trip neki kao, znaš kao, ma ja radim super, sad ovo sve okej, nema šta sad imam, snimam da se kao vraćam opet ispadne, evo ga ovaj se vraća, šta se vraća, ili ti kao nije ni to učin. Nije mi to ošte prolazilo kroz glavu, uopšte ništa me medijski nije interesovalo, razočarao sam se generalno u taj neki deo. I totalno me nije bilo briga, ono, radio sam i meni je to bilo bitno, beg od svega, super, došla je porodica, oženio sam se, to mi je stvarno bilo, ono, mislim, to je generalno najveći uspeh u životu, ništa sad ne može se meri, ni nikakvi koncerti, ni da sam najpopularniji pevač na svetu, porodica. Ja sam uvek pričao, ako je cena toga da budeš neka zvezda, a da ne znam, ne budeš kući, ne vidiš decu, neću biti zvezda nikad. I evo sad, ako je to cena, ne želim da budem zvezda. Tako da, želim da imam zdravu, normalnu porodicu, a naravno želim da pevam i da probam da dođem do srca ljudi. Eto. Ti si već ovako duboko u našim srcima, brate, što ljudi koji su tu... Dobro, ti me voliš, to je... Dobro, ne, jedva čekam, stvarno jedva čekam da i ovu pesmu sa Banetom da izađe, da izađe neki dobar spot i da se to još malo zavrti, stvarno jedva čekam da te čuje veliki broj ljudi. Jel pazi, nije, znaš, ono, znaš i sami kod mene proslave ili ovamo ili bilo gde, da je god da si uzao mikrofon, ja ne znam čoveka koji mi rekao, šta je ovo, kao šta se dešava, ne postoji čovek taj.
I onda mi je mene lično, ja sam imao osjećaj u nekim trenucima, pogotovo, zna to tvoja supruga, pa svega gledaće u emisiju i to, da. Ja sam imao osjećaj da ja imam veću želju da ti uspeš nego ti sam. I to me ono bilo, jao, brate. Jeste, pa zajedno kad me uhvati tu mašinu, jest. Da posle proslave, pa da si ti da. A jeste, ali stvarno ovaj, evo ja se nadam da ću sad, bar ću pokušati, da ću sve od sebe da eto, probam da napravim neki pomak, da eto, doprem do što većeg broja ljudi, da snimam što kvalitetnije pesme i da stvarno to negde ostane. E sad kažem, to je sve Božja volja, stvarno je Božja volja, ta sreća, pevači, evo što se dešava sa Peđom, Blizance. Tako je, Jovanović. Znači, to je čovek koji radi, on je čak meni producirao u Grandu, ovaj, oni su tad bili popularni, ali Nenad je bio pevač. Da, Peđe, da. On je bio tamo kunski klavijaturist, on je uvek pevao Pratića, okale nije ga interesovalo. I onda je počeo da peva, ima tu zanimljivu boju glasa koju ljudi vole. I eto, koliko godina treba da prođe i rade i svega da bi stvarno, meni je mnogo drago što je on uspeo. Svima nam je drago što je Peđa uspeo. Zato što je on prvo dobar pevač, dobar čovek, dobar, znači, duša čoveka i... Ma mislim, pre svega, odličan muzičar, čovek je u muzici 100 godina i to ljudi naš. Ali vidiš koji period je trebalo da ljudi prepoznaju to u njemu. I da kaže, e, ovaj dečko daje emociju, daj bre, da nagradimo to. Tako da, ovaj, mnogo mi je drago zbog njega. Tako, znaš, u principu, kad Bog kaže, tad ja mislim. Uradio si kavere sa Aleksandrom Sofronijevićem? Jes, da, sa Acom sam uradio. Koliko si uradio pesama? Pa to su više bili za Reelsove, onako, nisam radio cover, ali ovaj, 6 pesama sam snimio sa njim, ono, samo harmonika i gitara. Ovaj, nekako smo se nahvatali zbog obaveze jednog i drugog. I on mnogo radi, ja sam tada u tom trenutku radio mnogo, pogotovo taj period pred Novu godinu, to je svaki dan se radi, da to zvuči na nešto kao ja smo ok, kakva je šminka, moram sutra, nemamo šminku, ali smo sveži. Tako da izgurali smo što se toga tiče, sad će ovaj, sa mojom drugaricom Majom Trumbetaš sam snimio duet i ona treba to uskoro cover da... Ovaj, cover, znači ne autorsku pesmu, nego cover. Ne, autorsku, ovaj, Vuk se je dao dozvolu, ovaj, dođi sebi. To su radili. To smo radili. Svaka čast. Ovaj, tako da, čućeš i ti i... Koja je ekipa svirala? Pa Pera je to sve kako treba. Pera je isproducirao sve. Pa Pera, to je više ona akustik verzija neka. Super. Jer Pera baš mi je drago sad ovo da čujem. Eto, vidiš, baš će biti Maja vrhunski vokal, tako jeste. Da... Jeste. Biće to lepo. Drago da mi je, eto, dragi prijatelji, velika mi je čast bila što je sa nama večeras bio Nenad Jovanović, pre svega moj prijatelj, onda i kolega, i jedan veliki pevač i nadamo se da će tako ostati, da će ceo region, a makar region, nećemo da idemo do Evrope, region da zna o kakvom se pevaču radi, jer to je momak koji apsolutno zaslužuje da ima vrhunsku karijeru i koji apsolutno zaslužuje da svi znaju o kom se čoveku radi i kakva je to boja glasa i kako je pevanje. Još jedan put nešto, hvala ti što si izdvojio vreme. Ograničeni smo sad 10, sad 15, jer ti bi mogli još ovako sigurno 3 sata, jer ima tu tema koliko hoćeš. Ima i one što ne smije, nije za jedan. Da, sad vidi, evo sad je ovo prvi krug, obećaj mi da ćeš kada izađe hit, da će dođeš opet da pričamo još malo. Šta, to se podrazumeva. Tako je. Hvala vam, dragi gledalci, laku noć i prijatno. Laku noć. Budite na našem kanalu, tu smo za vas. Prijatno.